Poslanik Vladan Glišić. Izvolite. Poštovani predsedavajući, poštovane kolege, ja neću glasati protiv ovog zakona, iako sam koristio da se tako prijavim, zato što moram ovaj Poslovnik da poštujem koji mi ne daje neka veliki manevar za razgovor na temu. Zakon je dobar i potreban je i u skladu je sa vremenom i u suštini predlagač kada iznosi jedan ovakav zakon naravno pokazuje njegovo najbolje lice, kao i vi koji kao vladajuća većina to podržavate. Mi iz opozicije treba da ukažemo na neke stvari koje su nam sumnjive, možda problematične, pa u tom smislu ću se ja pozabaviti samo sa dve teme koje sam našao u ovom zakonu i koje možda mogu da budu problem. Jedna je to što recimo u članu 2 stavu 1 tačka 2 na temi podatak je informacija, nisam mnogo upoznat u obaveštajnu literaturu, ali koliko ja znam podatak je obaveštenje koje nije provereno, a informacija je obaveštenje koje je provereno iz najmanje dva nezavisna izvora i kao tako je potvrđeno. U Nacionalnoj bazi za borbu i sprečavanje terorizma mi možemo dobiti podatke koji nisu potvrđeni i onda ako to povežemo sa članom 6. gde se govori o indeksiranim licima, stavom 2. gde imate kod priče o tome koja su to indeksirana lica koja imaju veze sa terorizmom, imate između ostalog i deo gde kaže ili lica koja na drugi način podržavaju terorizam. Znate, u našoj opozicionoj javnosti, pošto mi imamo jedan problematični animozitet prema našim obaveštajnim službama još iz vremena borbe protiv komunističkog sistema, opoziciona javnost je stalno razvijala taj animozitet i strah da ovakvi neprovereni podaci i da naše bezbednosne strukture se služe informacijama koje nisu od suštinskog značaja za bezbednost naše zemlje, ali jesu moguće da se koriste u političkim obračunima između vlasti i opozicije. I u tom smislu, ako imate podatak koji u smislu obaveštajnog semantičkog određenja šta je to podatak, a šta je informacija, ako ostavite tu mogućnost da to nije precizno, nego da podatak može da bude neproverena izjava ili činjenica ili obaveštenje o nekom čoveku da samo podržava terorizam, tu postoji mogućnost da se zloupotrebljavaju ovakve stvari. Naravno, bez obzira što sam pomenuo to da mi imamo kao opoziciona javnost jedan animozitet i nepoverenje u naše bezbednosne strukture, što ja mislim da nije dobro i da moramo s vremenom da shvatimo da kao što je vrhunskim britanskim piscima u Drugom svetskom ratu bilo čast da rade za svoje obaveštajne strukture, tako i mi, bez obzira da li pripadamo vlasti ili opoziciji, moramo podržavamo naše obaveštajne strukture iz razloga patriotizma. Ali hoću da vam skrenem pažnju da recimo SAD kroz patriotski akt koji su donele početkom ovoga veka su strašno zloupotrebljavale termin terorizma u proganjanju svojih disidenata i političkih protivnika. Tako da u tom smislu mislim da ovo treba pojasniti da se ne desi da se otvori mali prostor za neke zloupotrebe. I druga stvar koju mislim da takođe treba ovde skrenuti pažnju jeste to da se nacionalna baza poverava Bezbednosno-informativnoj agenciji, a ona kao agencija, kao i VOA, kao i Vojno-bezbednosna agencija je suviše upletena u ovu materiju da bi imala određenu distancu koju treba da ima prema svim tim podacima i onda postoji mogućnost jedne vrste monopolizacije od strane BIA tih podataka. Po nekoj strukturi, s obzirom da tužilaštvo je to kod kojih i jedna i druga i treća agencija dolaze kada treba da sprovode neke akcije, možda bi bilo bolje da je predviđeno da se nacionalna baza drži kod tužilaštva. Ja, s druge strane, razumem i zašto je ovo urađeno, zato što na osnovu poslednjih iskustava zadnjih godina u radu Bezbednosno-informativne agencije, koja je pokazala veliku uspešnost u ispunjavanju nekih patriotskih zadataka i borbe protiv nekih kriminalnih grupa, ona je stekla poverenje naše trenutne vlasti i stekla je poverenje i zato što je na nju lakše uticati od strane naših centara i institucija nego kroz tužilaštvo, jer smo, kao što smo na prethodnom zasedanju imali razvlašćivanje Skupštine od uticaja na izbor sudija i tužilaca, tako znamo isto dobro da recimo američka ambasada dosta utiče na naša tužilaštva i na naše sudove i da je možda iz tog razloga BIA povereno ovo, zato što se jednostavno ima veće poverenje u BIA nego u ove strukture. Ja lično mislim da većina ljudi i u tužilaštvu i u sudstvu i u BIA izuzetno korektno, pošteno i patriotski radi svoj zadatak. Ali imali smo primere ljudi koji to nisu tako radili i
zato razumem zašto ste ovo ovako uradili, ali opet bih skrenuo pažnju na to da kada donosimo neke zakone mi moramo razmišljamo sistemski, pa i kad jednom sredimo stanje u tužilaštvima, mislim da je mnogo bolje da tužilaštvo bude to koje će voditi ovu bazu, a ne jedna od agencija, bez obzira koliko imam poverenja u Bezbednosno-informativnu agenciju. Hvala. Zahvaljujem gospodinu Glišiću.